Da, vidimo se na Leskovačkoj raspiradi. Pa ko će? Šta treba da puste ovu kući, da je ovaj tamo ceče glavu, pa da izaći se na kronika. Hoćete da čujete ko ima najmanje ili vas te zanima? Najmanje. Ja. Idem. Srpičenje u ovoj igri je... Maca. Hvala. Hvala moja sino, celo i hvala moje porodici, podržavajte me i dalje, volim vas puno. Dakle, ovo troje takmičara koji stoje ispred vas imaju 8, 9 i 12% glasova nakon dupliranja. Takmičar koji ima 12% glasova i koji ostaje ovde barem još 7 dana sa vrlo simpatičnim procentom, jeste... Nina, šta sam rekao? Ako te nomine u kućani, ostaješ. Je li tako? Divna! Evo! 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 Evo ti, Miki! Eto vas! Evo ti! Evo ti! Evo! Evo! Ognjene, ja sam samo želeo da jedna ucveljena majka i supruga vidi svoje dete. Ne mogu da prihvatim tvoju vezi. Kaka dala buba. Ćao, ćao, Miki. Bravo, Dina, ideš u... I sada da kažemo, od ovo dvoje takmičara, jedno ima 9, drugo 8% glasova publike. Znači, samo 1% je odlučio ove večeri. 8% glasova nakon dupliranja i ovog trenutka seda u našu rikšu i kreće put kapije i realnog života. Grdelice. Ime tog takmičara je... Tasa. Tako je, da bi se natrala. Kako sam se trudila? Nek si ti nas ostalo potrebe dupe. Pozdravite se Staso, pomozite mu oko stvari. Vidimo se za roštiljadu. Nemoj mi šta zameriti. Ne, pa ja ovdje rukija puno, ej. Rukija nam puno poželi. Viktorija! Vidimo se na sve najbolje.